Već više od tri godine profesor Bašar Ibrahim El Hadla u sukobu je sa studentom Markom Jovanovićem. Profesor je, kako kaže, izložen stalnom vređanju po nacionalnoj osnovi, ponižavanju, a nekoliko puta student je skoro i fizički nasrnuo na njega. On bio mjesec dana u Kuwait i nisam htio da mu opravdavam to i da mu poklonim dva bodova. On je dobio kod mene 8 na ispitu i baš tražio 10. Nisam htio da mu poklonim dva bodova i on počeo da mi vređa. Psovao mi Irak, inače sam Iračanin. Rekao da smo mi Iračani kompleksirani zato što on je otišao u Kuwait. Ja sam ljut na njega zato što on je otišao u Kuwait. I čak i zvao kuvetsku ambasadu, one su mu smijeli. Tako je sve počelo, a do kulminacije je došlo u ponedeljak. Posle optužbi da je lud i da je uličar, profesor je odlučio da prekine nastavu. Zamolio je studente da napuste učionicu, ali Marko Jovanović to odbija. Izašao ja ponovo gora u 330, to je jedina laboratorija kod nas. Ajde ljudi, idete kući, ja predavno je ne držem. Uzmete stvari, idete kući. On sedni, izađi da zaključimo, brate, neće da zaključimo. Izađi da zaključimo, brate, neće. Ma izađi čoveče, izađi, neće. Ja sam zaključio vrata, pošto znam da to je pravo, može da se otvore. On je otvorio, izašao, ali kako izašao? Izašao sva policija i napravio problem da sam nija njega zaključio i on je dobio, ne znam, napad. Studenti orientalistike podržavaju profesora i već nekoliko puta pisali su peticije protiv ponašanja svog kolege, koji je po njihovim rečima sramota za fakultet i njihov smer. Mislim da smo svi uz profesora, što mogu da garantujem za celu, barem svoju grupu. Ne želimo da dozvolimo da jedan učenik svojim ponašanjem nedoličnim ugrožava naša predavanja. Ja govorim u ime 3. i 4. godine da u potpunosti podržavamo profesora. U dekanatu još nisu doneli konačnu odluku. Kako kažu, upoznati su sa ovim slučajem i nadaju se da će se naći neko rešenje. Za početak, Marko Jovanović više neće pohađati nastavu kod ovog profesora. Fakultet traži neko rešenje u kome će da student nadalje imati normalnu nastavu iz istog tog predmeta, dobijati isto ono što je dobio ili trebalo da dobija na predavanjima tog lektora, ali će nastavu iz tog predmeta držati mu neko drugi, odnosno preuredit će se malo raspored časova na kad... Tokom našeg boravka na Filološkom fakultetu student Marko Jovanović se nije pojavio. Zbog toga smo ostali uskraćeni da ipak kažemo i njegovu stranu priče.